Pozdrav društvo i dobrodošli nazad u Dota 2 klip. Ovog puta igramo, da smo ušli uopšte ili nismo? Samo da smo ušli. Igramo aj novi mod neki što je izašao, ne znam nija šta je. Nisam niti čito, niti gledao. Ok, ja sam Sven. I? Šta radimo? Nema nigde objašnjenje. Round start, suicidal patch. Mi kao, čekaj samo da smanjimo ovo. Bora je šta, da bežimo od njih. Aha, imamo jedan skill. I fora je valjda ko ostane zadnji, on je pobedio. Ne možemo da napadamo. Tako je znači pičke jedna. Tako ćemo da se igramo. Huuu, yeah, bitte! Beži bre, beži bre, fuck me. Ne! Znači to je cijela fora, bre. Nemoj. A, zajebano je. Nemoj! Nemoj me jebat. I šta sad samo kao gledamo do kraja šta se dešava. Ovo je taj neki frost, ne znam ja šta, kaže svaka je mapa drugačija, to sam valjda uspio da pročitam. Sad će se ovi uskoro završiti. A, možeš i pače da zalediš. Crazy Peach is this round's winner. Congratulations. Šta je, kao idemo dalje nešto ili je to to? O čemu se sad radi? Šutamo kamenje. A ja kao treba da stojim ovde. Koji ga... Ne razumem. A, kao ovaj, da. A, ne sme da prođe. Aha, kontam, okej. Marš! Neću da izgubim prvi. Najmanji health, evo to doga. Dva FK još. Dobre, nisam jedini. Aaaa! O, brate mili. Ovo je zajebano. Ovo je zajebano. Hoću nešto, hoću ovaj... O, brate, hoću da smara. Osjećam. Šta sam sad zabugao kamen? Nije dobro. Baš se puno healtha skida ako ostane na tom krugu. Fora što nisam znao šta treba da radim. Na početku me taj kamen sjeba dosta. Tako i ja sam sebi sjeba. Ljudi, ubite Crystal Maiden. A ne, čekaj, šta radi Crystal Maiden, ne razumijem. Smeta. Kapiram šta radi on. Ajde, brate, ovo, ne da smara. Srno im, di se ja nalazim na kameri? Ajde, mogu ovdje da se ostavim, zato što... Sad ovo je... A, ovdje ima 10 rundi ukupno. Coin collection. Svi smo stanovani. Šta se ovdje zašao?
faktički skupljamo konjice. Znaš kada će ovdje skupiti konjice? Je, imam jedan coin. Imam dva coina. Imam četiri coina. Au, brate, ostavite me da mi imam. Gdje su coinsi? Zašto skupimo coinse? Ovo nema nikakvog smisla. Ovo su kao neke mini igre kontamo, ono. Ne vredi, nema vremena sad. 8 coinsa, bar nisam najgori, ali sam... Dobro, tu i tamo. Dobro, ajmo runda 4 valjda. Čini mi se. Follow the leader. I uopšte ne znam o čemu se radi, to jeste point. Fuck. Dobro. Nice. Oh, fuck. Dobre. Oh, vrati mi je. Follow the leader. E, ovo je dobra stvar da se nauči invoker. To troje baš smare mi je. A sad idu komboj. Evo jedan se zajedbo. Ovo je dobra igra, invokera, mislim, dobra igra, znaju spellove, evo. Još jedan se zajebo. Ajde, ljudi moji. Kontent će ovaj žut da pobedi, pošto je isteklo vreme. Pa da. Archer's War. Vidim. A, ovdje... Mrš! Kako je glupovo! Al gledaj ovi, brate, AFK, ovi su mi najgori, evo ti što... Mislim, kao ne možemo ni da gledamo, joj bože... Kontam, brate, da treba da... Ima... Sad ću da vidim samo ovdje što piše. Frostivus. Win 3 games for free Frostivus treasures. Tako da kontam da bilo koje 3 gama treba da se pobjede. A ovo? Što neće na specialu, imen da mi ide. Ovo sam video. A game of Dota in how I have the time. Aha, to je dobro. Okej, jasno mi je. Znači li završiti?
Sada ova dva jura ovog zato što ima najviše health-a. Mislim da će na kraju ovaj da pobjedi žuti. Žuti dobro igra ovo. Op. Jebali su. A šta, može runu da uzme? Aj, ovo je. Ne znam koji je range. Aha. Ajde, brate, više gađajte se, evo te živ. Znači, juu. Kako ih namrzim. Konačno ću da završim ono kao posljednje, a neće, imam 14 bodovi. Jedan se diskonektovao, tako da ne mogu biti gori od njega. Konačno da će ovo biti jedan od najdosadnijih Dota 2 klipova koji sam ja snimio. Šta je sljedeća runda? Pudge Wars. A, brate mili je. One hook, one kill. A još igramo. Gde sam? Dobro, znači ovde bar uživimo ponovo, pa nešto možemo i da uradimo, imamo kao minut i nešto vremena, to je cool. A, da. Kako se vidi da nisam igrao Dota 100 godina. Marš! Pjam, pjam, pjam! Pjam! Što se meni učini? Učini da ja vidim nekog. A pore što ne vidim nekog ko je na high ground i lako meni da džukujem jednog. Glavno. Sereš jebote, da me stavi tu. Oj, oj, gde sam sad? Kako zna, vrate? On, znači, ne kapiram. Ja nisam tako loš za padžom. I na kraju završim kao poslednji. Mrš! Šta je ovo? Koja je poenta ovoga? Ja ne kapiram pojentu ovdje. Aaa, damage koji pravimo. Najveći damage se računa. Dobro. Samo ne kapiram kako... Da, kapiram. Probat ću još jednu.
pa... 3469, 3616 damage. Gde sam ja? Evo je zakon, brate. Ne! Ovo je zakon. A fuck, on prvi zamakne. A nemoguće, brate, mili jebote, nemoguće. E, ovo je do sada najjači game, runda 8, ubedljivo. Šta je s devetkom? Min... aha, mine. Ujebo. Znači, mine se random pojavljuju i treba izveći mine, okej. Got it. Jebote, da to je mine. Oh my god, oh my god, oh fuck, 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 oh fuck. Pa nemoguće! Jako sam loš u ovome, ali jako. Znači, baš sam loš. A ne znam je li ovo samo ono kao čisto radi zabave ili ima nekih nagrada ako osvojite prvo, drugo, treće mesto, ajde eventualno. Ali ima nekih nagrada. Mi malo je bilo glupovo da ima nagrada, zato što ono kao 10 ortaka mogu opušteno da se ulane i da... Da, otikam sad ja imam naprave partiju od 5. Naprave partiju od 5, igraju ovo, dobiju 5 random likova i, ne znam, Chain Frost Tag. Pravimo ove gluposti. Pravimo kako se zove, kontu, dobro. O bože, o bože. Nemoj da me jebeš. Nemoj da me... Ne! Žuti, evo, to i žuti nije normalan, evo te. Na kraju će da dobiju. Šta li to je to? Gotovo? Green Musk Fox wins. I to je to. Faktički... you have received an item, zašto ne znam. Sedmi sam. Da kaže, compete across a... Variety of Frost Star Festival challenges in a
Mountain with a guide full of potential challenges to play. Each match is different. Compete across. Da, ono u suštini ne dobija se ništa. To mi je ono baš bez veze. Ali dobro, evo odigrali smo jedan Frostibus, to je taj neki novi što su sad ubacili. Kontent da je to, iako ovde piše special event, meni to više ono ide na onu foru kao nekog moda koji je neko napravio. Tako da, ovaj, tako da je to to. A sad ćemo da idemo da snimamo jedan običan meč koji ne znam kako se unranked. Opa, vidi ti sad ovu macu. Okej. Okay. Jebote, baš nisam dao na igru dodat. Ajde, vidimo se ljudi u sledećem klipu. Do tada ostanite mi sjajni i pozdrav!